Haos. Ivana Šopić je napravila ljubomornu scenu svom dečku Stefanu Kariću, jer će on biti fotograf prilikom pravljenja kalendara na kom će biti za drugarke. Ona je nastavila da mu prebacuje zbog čega je on po besnoj šutirao stvari u spavaćoj sobi. Razlupao je sve što je stigao. Mene nikad niko ništa nije mogao da zabrane, ni, a ne ti posle nedelju dana, vikao je Karić. Nemoj da se začudiš što mi to smeta, meni nije normalno da se ti javiš za to. Što, jel si ti umetnik? Što se nisi javio da budeš scenarista za film, nego si bio J glavni glumac, navela je ona. To možeš da se tamo zezaš sa tvojim P. Sa mnom ne možeš tako i to sa mnom niko ne može, ponavljao Karić dok je šutirao stvari. Slikao sam i snimao, šta da ti kažem, dodao je on. Idi psuj me malo okolo, rekla je Ivana. Detalj nije na zvaničnom YouTube kanalu Zadruke.